te pitamo prvo kako si, dugo se nismo vidjeli. Sjajno. Kako čovjek može biti kad ima tu privilegiju da nastupa na ovakvom festivalu kao što je Beogradsko proleće. Naravno, osjećam se sjajno i velika mi je čast. Mnoge tvoje starije kolege su tu i Leo Martin, videli smo Maju Džoklijevsku. Je li imaš tremu kad pevaš pred takvim legendama? Kako ne? Mislim, to su ljudi pred kojim samo možemo da se klanjamo, da pažljivo slušamo svaki njihov savjet. Mislim, reći su suvišne. To su ljudi koji su bukvalno napravili ono što svi mi jesmo. Da kažem sad mi malo mlađi, mi smo svi učili od njih. Ne samo pevanje, ponašanje, kako biti čovjek, kakav pristup prema vama, medijima, pristup prema ljudima, kakav biti čovjek, kako stvoriti porodicu pored ovakav posao i ovakva odgovornost koju svi mi imamo. To je bukvalno bio blueprint za sve nas. I naravno uvijek će oni da budu primjer za nas kao i u muzici, tako i u životu. Sad smo vidjeli kakav si džentlmen, kleknuo si ispred Maja Džoklijevski, poljubio je ruku. Naravno, mislim kad ću ja imati, te prilike nisu mnogo česte, tako da morao sam, ja nju obožavam, često pevam njene pesme na nastupima. Mislim, to su ljudi koji su žive legende, institucije, mislim, svaku priliku bi iskoristio da takvom umetniku poljubim ruku. A da li si pevao i Odiseju? I da li bi imao tremu da je pevaš sada, a Leo je tu? Ne bi to nikad uradio. Znači, da se razumem, kad je Leo tu, ja to, mislim, ne bi mogao nikad da uradim. To je jedna, to je više od pesma, da se razumemo. I to je ovako već dovoljno teško da se peva, ali pogotovo kad je Leo tu. Znači, ja ne bi se istinu usudio da to uradim nikad. Koliko su važni ovakvi festivali, ovakve manifestacije? Pa kako nisu? Ovo je svet umetnosti, ovo je muzika, ovo je naše bogatstvo, naša istorija. Kako bi mogao neko da pomisli da to ne može da bude važno? Mora da bude važno. I jeste tako. Kao i za nas umetnike, tako i za ceo narod, ceo balkanski narod. Ovo je zaista naše bogatstvo. Muzika je sve što imamo. Muzika, kad sve nestane, posljednje će da ostane muzika. To treba svima da bude jasno. Kultura, istorija, tradicije se čuvaju, a muzika i pesme su deo toga. Ti nam deluješ odlično. Ti si glavna tema medija već nedeljama, zbog čitave drame koja ti se desila. Kako se boriš sa tim? Neću nikakve izjave da dam na tome, za to nije danas uopšte dan. Naravno, nisam od šećera, ja sam takođe Balkanac, Makedonac, Jugosloven, kako god vi želite da me narečete. Ja sam dovoljno jak i sposoban da naravno nastavim. Pre svega sam otac. Moja mala deca ne pitaju, život mora da nastavi. Želim samo da svi mi ovde u našem okruženju budemo sigurni i nasmejani, jer bez osmeha ništa ovo ne vredi. Ne vredi nikakav posao, ne vredi nikakva karijera, ne vredi nikakav odnos, nikakav brak. Vi ne možete da budete dobar otac, dobar brat, dobar sin, bez osmeha. Zapamtite, osmijete sve što imamo, to nam niko ne može da uzme. I tako, po tu filozofiju se vodim i ja. Život ide dalje. Mogu to sve da se sluči svakome. Evo, u ovom slučaju sam to bio ja. Međutim, život ide dalje, a muzika i moja porodica i oni koji me najviše vole, naravno su iz mene i mi tu mnogo pomažu. Pogotovo moja žena, Marina, volim te najviše na svetu. Ti da nisi bila, sve bi bilo mnogo teže. Hvala vam puno, zaista ne bi više pričao o tome jer je divan dan sada za to. Reci, da li spremaš neke nove projekte? Da li planiraš neki solistički koncert, možda album? Ja sam se svesno povukao od javnosti jer sam zaista želeo da u mom životu temelj bude porodica. Smatram da ništa ne vredi, baš ništa ne vredi, međutim treba osnova da bude porodica. Apeliram na sve ostale ljude i mlade da im to bude
pa da kažem, ne prioritet, ali neka cilj u životu. Porodica je jedina stvar koja na kraju ostaje, sve je prolazno, ali ona ostaje i kad nas više ne bude. Zbog toga sam se ja malo povukao i dobro mi je i uživam uz to. Imam dovoljno vremena da bi bio sa decom, sa ženom, nastupam, radim i sa bendovima. Jel teško uklopiti sve? I pišem pesme i za sebe, pišem i za druge i naravno da uvek nešto spremam, svi to mi radimo, svi uvek nešto spremamo, a ja to zaista radim i često sam u studiju, pa se nadam, ja ne bi ništa sad najavio, međutim, ja nikad neću odustati od toga, jer je autorski rad svakako prioritet vezano za mog posla. Jel te pišeš na srpskom pesmi ili na makedonskom? Na srpskom, na makedonskom, na nemačkom, na engleskom. Znači sve strane. Tako je. I nikad ne bi se nije ograničio što se toga tiče. Međutim, muzika je neki svet u kome svi mi ulazimo unutra i onda ne treba da budemo ograničeni, treba da budemo slobodni. Jer upravo ta sloboda se zove umetnost u našem poslu. Tako da osjećam se kao da svuda u svetu pripadam i tako se i ponašam kad je komponovanje u pitanju i tako vidit ćemo šta će da bude na kraju. Da li si supruzi neku pesmu koju si napisao ili ti otpevao ili neko drugi? Zahvaljujući mojoj supruzi, ja stojim ovdje pred vama. Jedna pesma bi bilo premalo za mene. Mislim, to će da bude svakako, ali to što mogu da kažem da ja nju mogu da budem zahvalan za sve što imam danas. To je porodica, ljubav, topli dom, sigurnost. To je nešto najlepše u životu, a to mi je samo ona dala u životu. Tako da, ona me vodi i ona mi je sve u životu. Ona je tvoja muza, tvoja inspiracija. Ona mi je sve kao što je Bog i do toga stojim. I sada me ništa u životu ne plaši zato što imam svoju ženu. Još jednu, Marina, volim te najviše na svijetu. Hvala ti puno.